Marko, ja idem. Dobro. Ću ti malo verovatno, ti ne ide ovo... Znaš šta sam teo te pitam, bre, šta se desilo sa Vikicom, onom tvojom koleginicom, šta je bilo na kraju? Zamisli, muž uhvatio ispred kuće i ona ispred kuće da se ljubi s ovim dečkom novim. Ispred kuće, a? Da, ajde vidimo se. Jo, bre, pa ona meni ispustila rolet. Meni su roletne pale, ja sam ovo pokvarila. Kako si, bre, pokvarila? Dobro, nema baneta šta ću ti rolet. Kad smo kod toga, znaš šta je bilo? Posle i grupu Viber, ovu stanare, znaš, je ponudila nam neka kuća, ovo što imamo kablovsku, da nam ugrade kamere i da gledamo kao ko ulazi, ko izlazi, ovo ono, znaš. Pa ne znam, moj didik, onaj čovjek, njen muž preko roletne video da se ona ljubi ispred, sad šta sad samo okrene kanal i eto, gotov brak. Koliko će to brakove da se raspadne, bok nije. I šta prihvatili što kažeš? Pa da, jeste, uključili su danas. Uključili su to... Šta radi čovječe, pa ti treba mi... Nama je isturala baterija. Nama je, ova nije, nama je totalno isturala ova baterija. Sad idem da kupim nove baterije, ću brzo da dođem, razumeš, stižem ja brzo.